Pa nije, liči. Zato što je Evo, ja ću dalje. Evo ti tanjir. Ovako sam i ja naučio isto da jedem. Hajde Ljiljo, sad se ne snima. Snima sam. Izvinjavamo se. Aj onda Milđevere. Pa ne dođe. Nema veze, hajte ovamo. Hoćeš li da probaš? Hoće sa mnom, nek ide za mnom. Tu su mi i brat i majka, ali oni nisu za kameru. Ne vole kameru nikako. Beže od nje ko đavo od krsta. Eto ti. I onda znači ovako, jel? Da. Znači 100 godina stara posuda. Jeste. Stvarno ima 100 godina. Pa tako kaže kad je njena, još od njene svekrve, jer slabo ima ovaj oblik da se kupi. Ima sve sad od keramike i od stakla. Evo moj mane posjetila sad na nama. Vidiš ti kako je ovo vuda oko. Evo ovako bi ona nama postavila i mi bismo se posedali ovako i jeli bi. Jes Boga mi, ovako. Evo ovo me sad sve na to posjeća. Da ušte nismo mali ovo. Nije tamo sine, ispred sebe. Pa dobro, ovo je starinski način. Kad je došao Bodo, on je se čudio. Jes. Bodo je se čudio. Nećemo da te mijenjamo. Pa šta? Bog te poživio. Da ste živi i zdravi 100 godina. Pa uzmi sine tamo koje ti odgovara. Uzet ću. Ili gotovo? Sad će Reša da nam donese isto posle, pite, obično ide sutlijaš. Sutlijaš, može. To će nam jedan konobar donijeti. Jasno. Pa dok pojedete to. Aha. A obično se pravi u sjenici slani, ali ja to nisam napravila, nego slatki. Da, jer u sjenici se pravi sa pitom slani. Ne znam za to. A ja nisam pravila to. Probala. Vatim kad znaš, sestra. Evo ja prvi put Sine, ne šta to jede se dođe tamo, ko kopirijan samo u ćasama. Ali dosta mlijeko, Milki, ispred sebe se uhvatiš, ne tamo daleko, sine, ovako ispred sebe, ovako. Ovako. On ne zna to prvi put tako. Jesi ti jeo za sofrom? Jesi li ti već jeo za sofrom? Ovako. Ne. Ovo ti znači prvi put. Isto kao i meni. Evo sad znaš. I tebi si nevjerovatno isto. Jesi ti jeo? Meni nije, Bogom, ja sam jeo često. Mi smo jedno vreme živeli dole kod nane i kod djeda. Nama mlađima. Da, nama mlađima. A snimali se ovo? Snimao sam. Ovo se zove muhabet za sofrom. Ovo je muhabet za sofrom, znači... Pričao se, a ja ću posle da najbitnije sečem, i ostavim, neću sad sve. Sad ima i sutlijaš posle pite. Evo. Sad čekaj da vas poslužim. Sa sutlijaš. Uzmi ti Niko još, ako si da uzmi pite. Uzmi pa, ovo mora da pojedete, šta ću ja snimati? Evo ga stiže sutlijaš. Poslužite se. Strina. Niko voli sutlijaš, mogu ja da preskočim sve. Evo Strina, vi uzmite moj, ja ću Ademe, uzmi. Niko. Nećeš. Nećeš, dobro, ali hoću ja. Možeš. Evo ima Ovo ovdje. Strina vama, ja neću. Ja ti ovaj. Aha, ja ću samo da čapnem malo. Evo čapni od mene. Evo ja i Niko ćemo delimo jedan. Dani, Marina, tvoj tanjir. Da makne. Evo ja nisam gotov s pitom. Jedi ti sine. Jede dete. Evo pola ću ja, pola ti, može? Ajde. Bogom, ja ne mogu više pokoljenke, ja moram ovako. Ne mogu ni ja. Mene boli. Da, turski? U turski sed. Čekaj još te kažemo ovako. Hvala vam što ste gledali još jedan snimak. Želimo vam ugodno večer, ugodan dan gdje god da ste na ovom svijetu. Ostanite zdravi, pravi, veseli. Volite se. Gledajte nas. Tako je, gledajte nas. Bravo Strina. Što u većem broju. I vidimo se za sljedeći recept. Ćao. Sa ostalima. Ćao.